Đuđe. Ti skop. A ti skop od... O, da mi zajeba si. O, da mi zajeba si na to. Jao. A ideš? O, za malo da tekne. Upao sam. Ja, upao sam u onu rupu, znaš da si ti upao? On ti skopa da sam ja upao, ja ustavam dobro da nisam umio. Čekaj me, ne idi, ne idi Dani, će ti stavim pola srca, mene stalo pola srca. Ne tu, pravo, ali pazi na rupu, tu dole što si kopa. Za malo da nisam umio. Ne, idi na desnu stranu, ti ćeš da padneš. E tako. Velika je rupa, meni je stalo pola srca. Evo sad ćemo se mi spustiti. Dalje što ne staviš hopa. Hopa za vodu. A? Dalje. Zato ne staviš nek da hopaš za vodu. Jel? A gdje da stavim? Evo vodi za sport, može? Ne. I zove pečnicu. Pitao se zašto nisi odradio. Zašto nisi krov uradio? Dobar, gdje ste ljudi? Našli smo dijamante i sad ćemo iskopati. Dani kopa. Imamo 4 dijamanta, imamo 4 dijamanta. A što meni daješ, Bog ti vidi? A što meni 4? Hvala ti. Ja dajem malo. Dani, samo da ti kažem da će nas obavijeli gdje letiš, sporo kopaš. Aj, odu ja kući. I... Dani, si ti beše... A ja sam, možda. Daj mi dijamante, Dani. Koji si našao. Čuješ, gdje si? Da naši kući. Opa.
Dani, ja te ne vidim. Kako? Gde? Čekaj. Ovo laguje sam. Nešto laguje tamo. Šta? Hvala, imam 14 minuta. A da zaključim ovo i da budem učest. Gde su znakovi? Gde su znakovi? Znakovi jesu. I moram da napravim. Jedan. Ja, Dani, pa šta? Pa da, to vidiš. Grmi. Aha. Šta je ti? Napravo ovako. Ovo. Da li drži? Drži. To meni treba. Hvala ti, Dani. Sad da idem da četvrtam. Ali se brzo troši. Da, još da četvrtam. Imam 2 leva gdje da četvrtam lopatu. Ali ti snimaš još uvijek. Jo, Dani, ne mogu da nađem drugi level. Dani, to možda ne mogu da nađem drugi level za lopatu ti nešto. Koliko imaš level, Dani? Ajde, da me čentaš lopatu. Ajde, dođi. A gdje si? Evo. Čenti. O, ti meni to daš. Ali ja nemam, Dani, a ko je luk taj onaj bac strela, ja nisam to nikad dobio. Šta ima u njega kad pa? Dani, čuješ? Dani, šta ima u njega? Ne, šta ima, znaš ono luk kada ispali strelu pa onda se zapali. Znaš, shvatiš? Da, vatru, na strelu. Šta ima u njega? Ja to nisam znao. Dobar luk. Je tako? Je dobar luk, to bi jest. Šta je ovo? Moram malo da prijačam muziku.